biraš? Ne biram. Vaša se ne sviđa ovo. Prvo probam. Nelepo. Probaj još ako jedan mi se put, ne probaj još svidi. jedan put. Ali od Za svake YouTube probaj. A šta probaj? od svake Probaj. Probaj, ne znam ja tu nešto. Pečurke kao. Ajde, ti ješ pečurke. Ne jadem, odakle od tebi? Ajde, snimi to da imam kako izgleda. Vaću. Ne mogu da ka... Ajde bre, vas. Ja nisi. I Čekajte, vaši se ocen koja je? Koja je ocena? Od 1 do 10. Nula. Što? Brate, ovo je prelepo, ljudi. Ne znam da mi se... Ne možda ga smisliš, a što imaš rafem Saško, ljubite brate? Što imaš rafem Saško? Što ti balesan? Prelepo, Svašta. ne, Vasiću. Kako ja je? Svašta to znači. Nije brate. Prelepo je. Najveći si, najveći si imao.